razumeš, i onda je trener bio u fazonu da će da me promeni, ali neće uprava. I ti menadžeri svi su bili za to da ja ostanem, da idem na pozajmicu tu neki klub, ovo ono, i mislim da sam tu napravio prvo svoju kardinalnu grešku, gde sam tražio ovaj raskid ugovora slušajući sa strane ovaj manje iskusne ljude, a ne one koji se razumeju to, tražio raskid ugovora i posle par meseci bukvalno ono, odem, zaglibim u još veće sranje, da izvineš, u Grčku mesec dana bez para, bez ičega, i tu sam negde možda malo izgubio put, razumeš, ali to je neka, mislim, Gurke priča baš o tim greškama, razumeš, ali i o menadžerima i o svemu, tako da, ono, tu je ta neka greška nastupila od moje strane, mislim, dvogodišnji zagarantovani ugovor, da ne pričamo o sumi, Španija, ti kad uđeš u Španiju, to je to, posle se samo šetaš